بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد إذا رضيت. اللهم صل وسلم وبارك على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد. Samo iz jednog razloga vam govorim da se približite, jer sam čuo da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Mejtama'a qaumun fi baytin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu baynahum إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده." Neće se muslimani sakupiti u jednoj od Allahovih kuća da uče Kur'an ili se njemu podučavaju, a da Allah neće dat da na njih se spusti spokoj, smirenost. I da Allah Đelešanu se neće takvom skupu smilovati. I njih će meleci svojim krilima prekriti i Allah će ih spomenuti kod sebe. Tako da izdvajanje iz halki može biti opasno. Kao što je također došlo da blizina u halci također ima jednu prednost, ima jednu veliku blagodat. Da onaj ko dođe i sjedne onda gdje se podučava ilumu, pa makar ne došao sa nijetom da nešto nauči, bit će unutar onih kojima će se Allah smilovati. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam prenosi dijalog između Allaha i meleka. Pa Allah subhanahu wa ta'ala zaduži skupinu meleka koji traže skupove gdje se Allah spominje. I kada ih nađu, obavijeste gospodara, a on bolje od njih zna za njih. Kažu: "Gospodaru, našli smo ih." Kaže: "Šta rade?" Kaže: "Spominju tvoje ime." "A dobro, je li išta drugo rade?" Kaže: "Mimo toga, je li išta drugo spojilo osim to?" Kaže: "Ništa, samo to." "Tebe veličaju, o tebi pričaju." Pa će Allah reći melecima: "Budite svjedoci da sam im oprostio." Znači šta? Nakon tog međlisa, kad ustanu, nemaju više grijeha. Onda meleci kažu gospodaru svjetova: "Allahu, Allah zna bolje od njih. Ima među njima čovjek, nije od njih. Došao tu da sačeka. Ima među ovim mu'minima automehančar. Ovo me je pukla guma, kažem, ovaj samo da završi derska, dobro, sačekat ću te ja." Nije od njih, nije došao tu s tom namjerom. Onako se zatrfio. Šta će sa njim biti? Kaže: "Budite svjedoci da sam i njemu oprostio." Blagodat halke i blizine i tu da smo.